komunalna preduzeća koje će i nakon izgradnje kompleksa regionalne deponije prikupljati otpad, s tim da neće odlagati na sadašnje deponije, nego javna komunalna preduzeća će Global City ili... Izgradnja regionalne deponije za grad Suboticu i još 6 opština, Bačku Topolu, Mali i Ćršak, Čoku, Sentu, Kanjižu i Novi Kneževac je zaista izuzetno važan projekat. Važan je za više od 260.000 stanovnika jer se njim rešava pitanje upravljanja komunalnim otpadom u ovom delu Srbije. Što se tiče samog projekta, on je zaista složen, kompleksan je, on podrazumeva izgradnju i deponije, ali i izgradnju transfer stanica, izgradnju reciklažnih dvorišta, primarnu i sekundarnu selekciju otpada, izgradnju infrastrukture za kompostiranje biorazgradivog otpada, savremenu opremu i sredstva za sakupljanje i transport otpada. Nama je cilj da implementacijom ovog projekta uspostavimo sistem upravljanja otpadom u skladu sa domaćom regulativom, ali poštujući i najviše evropske standarde, i na taj način želimo da zaštitimo dalje zagađenje životne sredine ovog dela Srbije i da za građane ovih opština i grada Subotice obezbedimo zdravu životnu sredinu, kvalitetan način života u okviru prostora koji oni zauzimaju. Što se tiče finansiranja ovog projekta, vrednost projekta je oko 24 miliona evra. Najveći deo sredstava obezbedili smo iz fondova Evropske unije, fondovi IPA 2012. To su sredstva koja su donatorska od strane Evropske unije. Republika Srbija učestvuje u finansiranju sa 3,2 miliona evra i opština i grad Subotica sa 1 milionom evra. Prosto radi se o jednom zaista skupom projektu, jednom velikom projektu, projektu za koji, kao što rekoh, najveći deo sredstava smo obezbedili iz fondova Evropske unije i ja ovu priliku koristim da se zahvalim Evropskoj uniji i delegaciji Evropske unije u Srbiji za nesebičnu podršku i pomoć da dođemo do ove faze kada obeležavamo i zvanično početak implementacije projekta na terenu. Ali moram da kažem i to, jesu važna sredstva, ali važan je i onaj rad koji je prethodio da bismo došli do današnjeg dana, a iza ovog dana stoji jedan predan, naporan rad na prikupljanju neophodne dokumentacije, na pripremi tehničkih projekata, rad u kome je aktivno učestvovalo Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, nesebično se trudeći da dođe do ovog momenta. Naravno, imali smo snažnu podršku i Evropske unije i izuzetno dobru saradnju i koordinaciju sa regionalnim preduzećem deponija Subotica, sa svim lokalnim samoupravama koje su uključene u ovaj projekat i naravno sa javno-komunalnim preduzećima. Važno je da ovaj projekat nastavi da se realizuje, važno je da se poštuju rokovi i da svi akteri u ovom projektu poštuju ono što je dogovoreno, jer je to u interesu građana ovog dela Srbije i naravno u interesu zaštite životne sredine cele Republike Srbije. Ovo je zaista vrlo bitan projekat. Projekat koji može da ima veliki uticaj na sposobnost za zaštitu životne sredine u Srbiji. Jako mi je drago biti ovde na početku radova na ovom mestu. Ovo je projekat za Centar za upravljanje otpadom koji će biti od velike praktične koristi za građane svih sedam opština koje su uključene u ovaj projekat, naime Subotica, Senta, Kanjiža, Novi Kneževac, Bačka Topola, Čoka i Mali Iđoš. I čini mi se da će svi građani osjećati poboljšanje svojih standarda života tokom
nekoliko godina, što se tiče kvaliteta vazduha, što se tiče kvaliteta zemlje i podzemnih voda. Poljoprivrednici će imati mnogo bolje uslove za svoj rad i za poboljšanje kvaliteta svojih proizvoda. I zbog toga sam veoma srećan, zbog toga što je Evropska unija mogla da izdvoji iz fondova poreznih obveznika Evropske unije, zemalja članica Evropske unije, više od 20 miliona evra. Ovo je jedan od najvećih projekata koje Evropska unija u ovom trenutku finansira u Srbiji. I može da bude uzor takođe u ovoj oblasti za druge gradove i opštine širom Srbije. Ovo je veliki izazov da, kao što je istakla gospođa ministarka, da Srbija bude u prilici da da usklađuje ne samo zakonodavstvo, već takođe primenu zakonodavstva sa očekivanjima ne samo Evropske unije, već takođe svojih građana u ovoj oblasti. Ja bih samo kratko, ovo je za Suboticu i za partnerske lokalne samouprave koji zajedno učestvuju u ovom projektu Veliki dan. Posle više godina priprema stigli smo u fazu konkretizacije i realizacije ovog projekta. Moram da vam kažem da je ovo jedan ogroman projekat koji će potpuno promeniti svest i način sakupljanja, odvođenja, selektiranja i upravljanja s otpadom na teritoriji grada Subotice i okolnih lokalnih samouprava. S druge strane, moram reći da je ovo samo prvi korak u rešavanju ovog ogromnog problema koji imamo na našoj teritoriji, imaju na teritoriji sve lokalne samouprave vezano za upravljanje s otpadom, sa sanacijom svojih deponija ili svojih smetlišta i sa sanacijom svojih gradskih deponija. Mislim da će to trajati godinama, ali bitno da smo na konkretizaciji, da smo uradili ovaj prvi korak i da posle toga za godinu dana verovatno i realno imamo svoju regionalnu deponiju, a posle toga krećemo dalje sa ostalim projektima koji se tiču sređivanja situacije u smislu zakupljanja i upravljanja otpadom na našoj teritoriji. Mislim da posle više decenija nerešavanja problema, sada smo blizu toga da u sledećih nekoliko godina, realno u sledećih 5 do 10 godina ovu problematiku rešimo, a samo sakupljanje ovaj otpada uradimo na evropski način u sledećih godina i pol do dve. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine izražava veliko zadovoljstvo što smo danas svi zajedno ovde da praktično obeležimo početak radova na izgradnji regionalne deponije koja će pokrivati 7 lokalnih samouprava na severu Bačke i Banata, negde oko 280.000 stanovnika. Zaista smo kao sekretarijat uložili veliki napor u prethodnim godinama da zajedno sa lokalnim samoupravama, sa nadležnim ministarstvom, uz pomoć i koordinaciju kolega iz Evropske unije, uz tesnu saradnju sa svim subjektima koji su bitni, da se dođe do odgovarajuće procedure, odnosno dokumenata koji omogućavaju početak realizacije gradnje ove regionalne deponije. Naš pokrajinski sekretarijat je izdao građevinsku dozvolu, pre toga lokacijsku dozvolu za ovu regionalnu deponiju. Dali smo saglasnost na studiju procene uticaja ovog projekta, ovih radova na životnu sredinu i nadam se da ćemo u narednoj godini prisustvovati intenzivnim radovima, pošto su finansijska sredstva obezbeđena, kako bismo 2017. godine najzad ovaj region mogli da prikažemo kao nešto što funkcioniše, što je primer dobre prakse u oblasti upravljanja otpadom u Srbiji i kao primer da najzad otpad iz sfere problema i sfere negativnog uticaja na životnu sredinu prevedemo u sferu potencijala za razvoj lokalnih zajednica kroz otvaranje novih zelenih radnih mesta, kroz korišćenje otpada kao potencijalne nove sirovine za proizvodnju, kroz korišćenje otpada kao potencijalnog energenta. Očekujemo da svi zajedno doprinesemo ka tome da 2017. ovaj region profunkcioniše i da sve lokalne samouprave mogu da participiraju na adekvatan način i da svi drugi regioni u Vojvodini i Srbiji prate primer severa Bačke i Banata i ove regionalne deponije u Subotici kako bismo omogućili ljudima da zdravije žive u čistijem životnom okruženju. Thank you.
tim da neće odlagati na sadašnje deponije, nego javna komunalna preduzeća će Global City ili tu komunalna preduzeća koje će i nakon izgradnje kompleksa regionalne deponije